Evo, moram da snimam iz auta. Spremam veliko iznenađenje Neli. Uvijek je žela da ima kucu. Rešio sam da je uzmem kucu. Da uzmem psa koji sam postavio skoro na story, koji izgleda isto ko Nera, koji se zove Nera. Moja drugarica Sanja našla, znači, Neru 2 negde na pumpi i nije mogla da, mislim, da je ostavi tu i udomila je sve voda kod veterinara, čak je sterilisana, sad ona je sve to finansirala i pomogla je kuci sve, znači svaka je čast, a ima već svoju kucu i eto, ne može da je da je čuva. Nismo mogli nikoga da nađemo prvo, pa sam ja odlučio odmah, ajde, uzet ću je. Uzet ću je za Nelu, da to bude Nelna kuca. Sad kad sam postavio taj story, bila u fazonu, ajde uzmem, ajde uzmemo, ajde uzmemo, ajde uzmemo. I ja sve vreme, ne, vidjet ćemo, ja sam već Sanji rekao, uzet ćemo je, javio sam je i sad idem da je pokupim. Ja sam rekao Neli da idem u Xiaomi da uzmem neke proizvode, ne znam kako ćemo je zvati, ne možemo je zvati Nera, pošto mećemo dve Nere, mislim, ne, da zoveš Nera i on obe dođu, mada to nije loše. Ali Nela već ima spisak na telefonu i mislim da će se zvati Kala. Kala će biti Nera 2. Kala ima 2 godine, manje od Nere, dosta. Nera ima 9 kg, Kala ima 4 kg. Sad ću da vidim, nikad nisam vidio, samo sam vidio slike. Čupava onako, kao Nera kad je porasla dlaka. Možda su neki rod. Ali eto, ja već 2 nedelje znam da će me uzeti. To ako mi bilo želje da je kažem, dobit ćeš psa i suzdržavam se već 2 nedelje da je kažem. Ali eto, sad će vidjeti. Baš jedva čekam reakciju. Ne, ne volim da kupujem pse, ja samo volim da ih udomim. Znači, neću da kupim psa. Znači, ne, toliko ih ima na ulici ljudi da ne treba kupovati psa. To oni žive do 15 godina, 15 godina da svi uzmemo po jedan pas, da mu ulepšamo ceo život i neće biti više lutalica. Neće biti lutalica. Jeste lepo ono rasni pas, ono, ali nemojte kupiti psa. Znači, toliko ih ima na ulici, toliko i umiru svaki dan. Uzmite njih 15 godina i eto, ako želite kupite psa, ja bih rekao, znači, napravimo zakon, ukoliko želi neko kupi psa, prvo udomite lutalicu i možete da kupite psa. Eto, da imate 2 kjera. To bi bilo obavezno, da bi se cijela država čistila od lutalice. Ništa, idemo kod Sanje sad da vidimo gdje je Kala, Nera 2. Pa ćao kuću, pa što si plašiš? Još što si čupala? Ide, ode ona. Dođete s njim. No, po šapama bi rekli da će da poraste, ali ne. Nera 2. Nera the second. A kad ti je rođena? Kako ćemo znati kad ti je rođena? Ne, mala? Može, današnji dan, taman. Nerice, Nera 2, Kala, kako da te znam, dođi. Dođi kuću, dođi, ajde. Dođi. Ajde za YouTuber. Kuco. Ništa. Nero. Morat ćemo da radimo na tome. Da, ma, oće, 2-3 dana. Ako bude vidjela tvoju Nelu, onda će se odpušati. Mnogo voli devojke. Isto Nera tako. Isto, Nera je ista takva. Ma ne, pušti kameru. Pušti se, opušti. Pa sad sam je pomazio malo pre nego nisam snimio. Idemo. Baš si mala, neverovatna. Ali ista si ko Nera, samo minijaturna. No, Nera nije nešto veća, samo što je deblja. Idemo, kuć, ajde. Ajde. Mala, ideš. Ideš kući, ideš u novu kućicu tvoju. Baš se plaši se Lika. Jel da? Da. Tako da uzmijem ruke najbolje. Ajde, sad ću ga uzmijem. Dođi, Nera. Nera, ajde, dođi. Kuca. Kuca. Čekaj. Ništa, ajde. Ajde, morat ćeš ti da je uzmiš. Da vidim, sluša. Sanju sluša, mene neće sluša. Znači morat ćemo... Plaši se mene. Plaši se mene. Ja, dobro, neka. Radit ćemo na tome. Niko Nera, samo manja, nevjerovatno. Pa ja ne znam niko je ko. Nera je Nera. Dobro, ajde, bit ćeš Kala. Može Kala. Ti odgovara Kala ime. Ja ne mogu da li neko nju ostavio ovako. Kakvi smo radovi. Samo su otvorili auto i ćao. Jel da? A ti si ti vidjela to ili? Da, na pumpi stajala. Užas. Eto, ljudi, vidite da postoje više ljudi kao Sanja, bio bi bolji svet. Nera mi ide, šmrt, šmrt. Nera ide, Nera ide, boli kuć. Samo da vidimo kako će Nera da reaguje. Nera ne voli pse. Mislim, ne voli pse. Ljubamo na malo. Pas se smestio. Ćao, dušo. Evo je, Kala, već... Opa, nije skontala šta se dešava. Ljudi, ona je toliko slatka, ja ne mogu da verujem koliko je mala i slatka. Znači, toliko je nežna, toliko je dobra. Znači, jedva čekam život sa njom.
I kuća u mali slatki po kisi. Pa gde si kuća moja mala? Gde si? Kala dolazi kod mene. Jo, vidi, je došla. U, jesi prnula? Jesi, neka si prnula. A, chill, chill, bro. Chill. Morat ćeš malo da se skloniš, pošto ćeš da padneš. Eto, ljudi, mi se već puno volimo. Dao sam neku nagradicu, zato me voli. Zato me i voliš, jeli? Oba, autopilot. Evo nas ljudi u liftu. Tvoja kuća, zove se Kala. To je tvoja kuća. Ćao. Ćao, kuću. Preslatka je. Ovo mala ništa. Ovo je kako je slatka. Nero, kako si ti ružan posle. Ti kako je mala, a? Dog, zdobila sestru. It was at this moment that he knew. He fucked up. Gde si me ovako, si me našao? Polu sestru. I... Pol... šta da radim? Kako je slavno. Ne brini, tebe volim. Ti si najbolji pas na svijetu, ne brini. On si ružnija, ružnija si, ovo je bolje od tebe. Znaš, ti imaš 9 kila, ovo ima 4 kila. Kako je slatka. Ćemo da vidimo kako se one slažu. Budeš je napala. Budeš je napala. Pazi se. Jako, jako plašljivo. Pa beži, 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 beži. Kala, dođi. Ne ti. Nera, brate mili, koliki si? Koliki nisi? Nera, stvarno si debela. Znači, moraš slušaš. Tek sad vidim koliko je mršan. Nera je užasno debela. Kala, kala, dođi. Kala, dođi. Čekaj, pusti. Više voli žene, kaže Sanja. Treba se šeti sa povacem. Naučit ćemo je sve. Dođi kuća, dođi, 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 gde ćeš, nemoj tamo deo. Nera, ti nula reakcije imaš. Znači, ko da niko nije došao. Ljubi se malo. Ko je ono kuća? To kuća. Si ljuta? Nera, ko je to? Ne, ne. Ko je to? Onda maša repom, vidiš. To ti sestra. Šta bre? Nemoj se plaći. Nju smo našli u kontejneru. Dođi, kalci, kalci, čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, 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 čekaj. Čeka, čeka. Ne, sedi tu. Sedi, Nera. Ona pokazuje zube, vidi? Ja. A. Nera. Dođi, Nera. Ode ono kut. Nera se usrala. Ko je to pas? Je li Nera? Ajde, čekaj, da provam. Dođi. Kala, dođi. Dođi. Ovo je tvoj pas, znači. Naš. To je tvoj. Ovo je tvoj. Ovo hoćeš, je? Kala. Dođi, Kala. Kako je ona zvala? Nera. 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 E, znaš da ti je ovo sestra? Da, da. Ona ti je sestra. Je ti jasno? Jesi se smorila što je zdobila sestru? A? Morat će da šetaš sa sestrom. I da bacamo loptu sa sestrom. Hoćeš dati loptu? Nećeš. A povodat svoj hoćeš dati? Hoćeš da deliti krevet, mesto i to. Jesi ljuti što imaš sestru? Nema vezi. Nema vezi. Neće se gledaju uopšte, one se već mrze. Kako ćemo da vas ostavimo ovako kad odemo negdje u prodavnicu same, to? Šta će biti tu? Ima da ostavim kameru, Xiaomi kameru, 36 stepeni ima da ostavimo ovde i da vas gledamo. Nera,
ne zna kod je prihvatila kalu, pošto uopšte nije napadna. Obično je baš napadna. Ona odmah prihvatila. Ništa, kala našla svoje mesto, podigla nogicu i chill bro. She's chilling bro, a Nera debela i dalje. Dog, you're fucking fat. Why are you so fat? Ništa, ljudi. Prva šetnja. Ne mogu da dišem. Ne znam da se vidi na kameri. Baš sam se nešto pogulio na betonu. Pošto šetali mi nju. I ovo se otkinulo. I šta je uradila Kala? Krenula da trči ko kući. I trči, trči na putu i za malo auto da udari. Ono je čošak neki. I ja hoću da priđem i ona pobegne. Ja skoču na nju ko Petr Čeh, ko golman. Iker Casillas. I uvatim je i ona zacvili i pobegne još brže. I eto, jedva smo je uvatili. Jedva, ona se tu upletila. Ona je ušla u neku terasu i nije imala gde da izađe. Pa smo je uvatili. Jutro smo jako srećni, pać. Kala je obavila. Pipi. Gde je Nera isto pipila, tako da, bravo. Dođi Kala, dođi Kala, dođi Kala. O, bravo, bravo, bravo. Ajde, dođi Kala. O, dog, bravo, dog. Bravo, bravo. My life is over. Why did you bring this thing to me? Maš ovde jednu, uzmi. Bravo, Kala. Nera ne jede, samo posmatra. Ovo se pripude. Nera. Uzmi, Nera. Šta radiš to, glupačo? Jeli? Vi si video? Nera, znači, smiri se. Jel da ista Nera kad imao šest mjeseci? Samo što je malo se pavija. Kala, vidi, Kala. Njuske. Učimo Kalu da piške. Došli što ovako piške. Piški, Kala. Če prvi put sada ćemo da upalimo usisivač. Kao, ne znam kako će reaguje. Samo da se ne upiše direkt na garnituru. Chill. Ljudi, kada vaš pas ne želi da dođe kad ga zovete, potrebno da ovo radite. Evo, pogledajte. Dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi, dođi. Evo Nerija. Trčite. Evo Kalj. Da vas pojuri. I onda ih častiti. I ona će automatski sada potrči tamo. I da njih prati. I eto. I bitno je da ako ih zovete da kažete dođi, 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 dođi. Dođi Kala. Dođi, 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 dođi. E, ovo je bilo najbitnije kod nje što nije nikak htjela da dođe do sad. I sad evo dolazi. Znači, i kad ne dođu, odite vi do njih i vratite ih na mesto gde ste htjeli da dođu. Da oni znaju da nikada vas ne mogu da pobegnu. To je jako bitno. Nera, ako je napolje, ako može da pobegne, ona misli da ne može pobegne mene. Pošto sam je navikao da je jurim po stanu, da nikad ne može pobegne mene. Kad zovete psa, nemojte nikad da ga pustite, da pobegne od vas ili da ne dođe. Ako ga zovete, idite ili sačekajte da on dođe, ili idite po njega. I nosite ga i stavite ga na mesto gde ste ga zvali. Svaki put. Svaki put. Ako jednom dopustite, on misli, pa ja ne moram da dolazim, šta, ništa mi neće biti. I onda neće nikad dođi. Mora da zna da mora da dođe. Kuce. Ćao, kuce. Dobar je dog. Nera. Nije. To je drugi kjer. To je drugi kjer. To je drugi. Nemoj zezati. Ajjo. Muško, žensko. Žensko. Nera dva. Nera dva. Ti si fik Nera. Fik Nera. Ja nisam sport da goca nije nego. Zašto? Uopće mislio, imam Hanzo pa zašto je nešto penisali u sobi. Oh my god. Sterilica ne. Namjerno niste šišali ovu. Ne, nismo. Ne razlikujete. Pa čao. Imate se dva kjera. Da, imamo dva kjera za. Ajoj, vidi. Kako si slavio. Kale, da, Superman. Bravo, kut. Bravo, pać, bravo, kuću. Sad smo došli iz duge šetnje i Nera i ona su zajedno otišle na mesto. Znači, Nera otišla na svoje mesto ovde i Kala otišla na svoje mesto tamo. Bravo, kuće. Inače, Kala sve prati što Nera radi. Ako Nera nešto njuška, i Kala će to njuška. Trenutno se čuje mašinica, pošto se Kala šiša. Kupili smo mašinicu za šišanje psa, mnogo lakše tako.
Nismo snimili Kalu, pošto Kala je bila 3-4 nedelje učila, pošto je piškila non stop u stanu, na svakom krevetu piškila, kakila je svuda. Stigao da snimim, pošto jednostavno sam samo čistio po ceo dan. Nela je bila na moru i sad eto, Kale, totalno drugi čovek. Sluša, okej, voli nas puno, postala normalna pa skroz. Osjeti se da je doživjela neke traume, ali... Uopšte se ne plaši nas više. A ova kučka ovde je jako ljubomorna i bukvalno mene mrzi zbog toga. Tačno se vide ljuta na mene što sam Kalu doneo u ovoj kući. Kala ne laje nikad kad smo mi tu, laja je samo kad nismo tu. Zanimljivo, jednom smo čuli kako laje u kući i jako slatko laje. Nera pišti, a ona laje, ko pas pravi. I slatka vidi. Klizi.